Da je pravda spora ali dostižna, veruju predstavnici udruženja učesnika oružanih sukoba na prostoru bivše Jugoslavije, koji su tražeći pravdu u Srbiji stigli i do Strasbura. Međutim, u međuvremenu okolnosti su se promenile, te postoji način da do svojih ratnih dnevnica dođu i uz pomoć domaćeg pravosuđa. Kako su objasnili, radi se o tome da je vlada pre nekoliko godina pojedinim učesnicima rata iz 1999. godine isplatila takozvane ratne dnevnice, a nekima nije, te su tužili državu smatrajući da su na ovaj način diskriminisani. Ako govorimo konkretno o Novom Sadu, sve tužbe su usvojene u prvom stepenu. Tužbeni zahtjev je usvojen, utvrđeno je da postoji diskriminacija. E sada vidjet ćemo šta će biti na apelacionom sudu, pošto se država žalila, odnosno Republika Srbije, Ministarstvo odbrane, podnela je žalbu i sad očekujemo odgovor od apelacionog suda. Moje neko mišljenje je da bi trebao odgovor da dođe do kraja godine. E sad, apelacioni sud može da potvrdi prvostepenu odluku i da se time konstatuje da je diskriminacija utvrđena konačno. I tu je kraj, tu više nema dalje. Tu je kraj, time se završava taj deo postupka, a postoji opcija da se preinači odluka pa da se usvoji žalba Republike Srbije pa da se na osnovu te žalbe postupak vrati prvostepenom organu radi utvrđivanja možda potrebnih nekih drugih činjenica da bi se kasnije ponovo odlučivalo. Zatezalo kaže da je zaočekivati da će apelacioni sud potvrditi ovu presudu, jer se jedan takav slučaj već desio u Nišu. Ukoliko bi do kraja postupka bilo utvrđeno da veterani jesu oštećeni i diskriminisani, to bi značilo veliku svotu novca koju bi država trebalo da isplati hiljadama veterana koji su je tužili. Veteranima bi sve ovo dobro došlo, kažu u udruženju, navodeći da mnogi od njih žive u teškim materijalnim uslovima, sa teškim posledicama učešća u ratu. Najbolje bi bilo kada bi država to isplatila svima, jer svi su učestvovali u istom sukobu, kaže u udruženju, a ne samo onima koji su državu tužili. Predsjednik udruženja smatra da bi donošenjem zakona u globalu bio poboljšan status svih učesnika ratova na prostoru bivše Jugoslavije. Kako je naveo, priprema novog predloga zakona o veteranima je u toku. Pa taj zakon treba da reši prava iz invalidskog penzionog, znači ovoga problema, ili da reši taj status, znači da ratni veterani imaju određene benefite i prava kod umanjenja plaćanja poreza, komunalnih usluga, da imaju jedan borački dodatak koji je jako bitan, koji imaju sve zemlje u okruženju. Znači, taj borački dodatak bi trebao da bude bez obzira da li su oni u penziji, da li su nezaposleni, da li su zaposleni. Znači, to je veoma bitno da deca ratnih veterana imaju određena prava, benefite, olakšice prilikom upisa u fakultete, znači prednost ti ljudi da imaju deca i ratni veterani, prednost prilikom zapošljavanja, da imaju mogućnost da se liječe u vojnim ustanovama, da imaju, ako idu kod lekara opšte prakse, da imaju i tu prednost, znači puno tih nekih stvari što je nekada i postojalo, znači ovoga je obuhvaćeno tim zakonom. Vukelić navodi da bi država trebalo pre svega da oda počast svim učesnicima u ratu, kako onima koji su se iz rata vratili, tako i onima koji su u ratu ili neposredno posle rata preminuli. On kaže da se tu radi o satisfakciji, o podršci, o potvrdi da je to što su bili u ratu i branili svoju zemlju bila ispravna odluka, a ne da, kako je naveo, država abolira dezertere, dok časne vojnike posle rata smatra samo svojim troškom. Да, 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 да,